da ponovo evociramo uspomene na jedno divno vreme, na jednu divnu zemlju, na jedno druženje, prijateljstvo koje je trajalo 50 godina. I to čoveka osveži, daje mu snage da istraje. Moramo reći, mi Jugosloveni smo u ovoj situaciji pod najvećim pritiskom. Ovakvi susreti nam pomažu da istrajemo. Da vam kažem, ti susreti su sećanje na njih i nostalgija. I mi nemamo šta da krijemo, mi jesmo nostalgični. Mi se sećamo tog lepog vremena kada smo se borili ili smo radili, a onda se i veselili, našli vremena i da zaigramo Pozaraško koro i Makedonsko oro i na kraju i polku. Ja se sećam, bio sam na službi u 16 garnizona, bivši jedan. I uvek je na kraju, kad se umorimo od tanga i valcera, na kraju dođe polka. Tu se mnogi nisu hvatali. Jer polka je takva igra. I kad se završi, gledaš po sali, a oni samo po pijani idu. A bilo i pijani. To je ono što nama danas fali. A i večeras, ja sam mislio da ćete vi večeras doći sa vašom harmonikom pa da zapevamo i zelene oči, ali hoćemo zapevati, ako se slažete na kraju, bez harmonike. E, tako. Očiva je jezero. Tiho. Vidite, drugarice, mi nemamo posebnu organizaciju, partiju, pokret, mislim, nego Slovenija. Mi živimo u šest različitih država, ali mi imamo idejnu vezu. A u zadnje vreme, najviše zahvaljujući vama, ovoj grupi ovde, koju predvodi Franko, mi imamo i akcionu vezu. A to mnogo znači. Mi smo danas i sutra ovde. Ovde je tu Makedoniju. 26. smo u Kumrovcu. Bićemo ove godine i na Sutjesci, i na Neretvi, u Jajcu, u Bihaću, bićemo u Tivtu, bićemo na Krasu, u septembru mesecu. Dođete se žaliti. To to. To su velike stvari. Nama ne trebaju partije. Jer puno je ljudi koji ovako razmišljaju, samo nemaju mogućnosti da se uklope, da negde krenu i tako. Zato ja razmišljam, predlažem i radim na tome da u svakoj republici imamo jedan tim koji je sposoban da organizuje ovakva putovanja koja jeste da zahtevaju neka finansijska sredstva, ali to baš i nije toliko mnogo da se ne može podneti bez obzira iz koje republike. A mnogo, mnogo znači. To bi bio moj prvi jedan savjet da svi radimo na tome. Ali obavezno, ta ekipa mora da ima harmoniku. Mora nešto da se čuje, da se neka pesma voli, jer to onda privlači ljude. Ja mislim da ćemo mi imati ovih susreta još puno. To što smo mi nostalgičari, ne znači da nismo i nešto drugo. Pazite, mi pripadamo, naročito mi stariji, ali i mlađi koji su prihvatili